Dobra ti večer i dobro mi došla. Uvi mikrofonanke moraš kalati, imamo sad onega, će nam držati jedan i drugi. Ok. Reći ti meni kako si. Ja sam ti... Nismo se vidjeli 8 dana. Da, zaista. E, baš mi je drago da smo opet skupa. Kuhale. Ma nismo niš dobile, nikakovu nagradu. Ne. Ni mužičari, ni džurnališti. Ni džurnališti. Ništa, ni da nas ne šljivi. Znaš šta. Inače, kako pasivaju dani, Lidija? Imaš nastupa časa da toliko? Imam, ja nemam puno. Malo ću pratim, ali svako toliko si na nikoj fešti. Svako toliko uskočim. Bila sam malo u Sloveniji, pa sam tu malo bila, pa sad ću opet malo u Sloveniju. A i u Sloveniju greš kantati? Da, većinom, manje više skoro. Kamo greš u Sloveniju? Pa recimo okolice Kopra. Bila sam i u Ptuju. To je malo predaleko. To je meni malo predaleko. Nije meni teško kantati. Da, da. Ja sam već isti, ali do tamo po 4-5 sati. Kad bi te ti mogla samo prehititi. Prehititi, da, ali 4-5 ur vozit i doći na koncert. Da, da, to je malo trudno. Mislim, ako si malo čovjek, ćeš kapiti. Ja bi se tornala nazad, znaš kamo. Napro nazad u Rakalj. Napro nazad u Rakalj. Ti se tega domišljaš, ali ja ću te pitati, ča je istina da si ti prve svoje glazbene pokušaje, pjevačke mogućnosti počela u crkvenem zboru u Crikvi u Raklju. Da. A to još uvijek interesira dosta onih koji ne znaju. Ča da govorim po domaću ili da govorim kako mi dojde. Ja bih da ti kušeljaš po domaću, pa ćemo magari ti probati doliko kine bude kapija. Čeka, pit će si. Da, ja sam počela tamo, moja nonica me vukla za ruku u Criku. I tamo gdje su velike, lipe šinjorine Rakljanke kantale, ona bi već meni ovako napravila, ajde, hodi, hodi tamo. Hodi tamo među njih. Zrivaj se malo. I već me je onako, baš za 7 lit. A 8, pa 9, pa 10, do 15. Od 15 sam došla u Pulu. U Pulu ravno u crku Svetega Antona. I dan danaska si aktivna u crkvenem zboru u crkvi Svetega Antona. Ne, ja jednostavno bez te sakralne glazbe sam prazna. Ja volim sakralnu glazbu i gotovo. A da te pitam, si pensala kada da izdaš tako neki taj CD sa tim sakralnim pjesmama? Da. Da. Ako ćeš mi biti sponzor. Čaju što mene si našla. Ja samo ti dajem ideju. Mi džurnalisti samo hitamo ideje. Ako ćeš mi biti sponzor, zajedno ću je napraviti. Imamo repertoar oko 300 pjesama. To bi bilo lipo. To nije samo tako, nije to mali rad. To je jako veliki posao. Da, znam, ali škoda da se to ne zapiše, da to ne ostane, da to nimamo, bi mo rekli črno. Barem ono što ja najviše volim, što možda meni onako leži to ako kantati, bilo bi jako lipo, ali ako negdje pitam, ma čas i moja. Čas sad u vrime kareštije. Čas sad u vrime, vajke kareštija. Vajke kareštija. A samo sad je službena, Lidija. Da, sad je službena. Da, bilo bi mi drago. Bilo bi mi jako, jako drago da neke pjesme koje ja stvarno volim, koje meni baš onako leže, ja bih to stvarno htjela to snimiti. Ali dobro. Ali nišoldi. Kako bi rekli, majnoše šala fortuna de la rakaca. Nikad se ne zna. Možda se nađe i kakav sponsor, pa da i to bude moj mali na ten CD. Foršiće se kinajti. Stila sam te pitati, si rekla počela si kantevati već 7-8 lici mala kad te nona peljala u Crikvu. Da. Ali od kega si ti dobila ti dobar glas, imaš sluha, jer bez tega ne moreš kantati. Mene su mogli peljati u Crikvu, ma ja ne bih prokantala. Moja nona, recimo, ona je mislila posutice. Niki reče pasutice, mi Rakljani rečemo posutice. I vajki za tim bankom kantala. Zato ja volim moju nonu. I kad mi je lijepo, i kad mi je grdo. Se domisliš na nju. Ja grem vajk njoj na grob. Ja sam ti inače jako osjetljiva. Kada pričam svoje noni, ocu ili majci, osjetljiva sam. Uvijek sam je slušala i vaj sam s njom kantala i ništa je smirano meni govorilo da krenem naprijed. Pa sam počela u Krnici u školi kantati, u zboru. Bila je jedna, kak se je zvala, Petrović Vera. Bio je jedan lijepi, mali, dragi klavir, nikad ga neću zaboraviti, a nije znala baš jako sviriti. Ali toliko da smo u zboru svi kantali. I ja sam odmah izbila. Odmah sam van skočila. Tako da sam
zajedno sam, sam se nekako izvukla. Znalo se da, da imam nešto, da nešto imam nešto posebno u sebi. Ali ja, meni nijedan ni govorila šur ili hodi. Jednostavno, stalno me nešto vodilo. Stalno. Kad sam završila u Krnici školu, kad sam došla u Pulu, sam pošla zajedno u Talijanski dom kulture. I tamo pak sam počela sve. Tamo sam počela sve. A u crkvi to je crkvena. To je nešto drugo. Da, da. To je nešto što je zaista ono za moju dušu. Ovo drugo, to je za sve nas. Za sve nas. Da, ja bih rekla... Što ne znači da ono drugo nije za sve nas. Da, ali, da, ali dobro. Da, podijelimo da, na dvi kategorije, bimo rekli. Nećemo na dvije, da. Ali ti si jedna od naših pjevačica kaj je Istru i Kvarner prenesla dalje. Kaj je pjevala o ljudima, o običajima, o žancama. Baš o cijelom tem području. I jedna još zanimljivost, a to je te stare, tradicionalne talijanske pjesme. Da. A mislim, meni se to jako pježa kad kantaš. Ja volim i Bila Idra i Mornara i čuda tega volim, ali te talijanske, vero nikako, starinske. Da, ovega, one se da su nikako više. Jednu nagradu si bila dobila za njegovanje tih talijanskih starih pjesama. Da, da, da. U Raveni, ja param. U Raveni, da. U Raveni u Italiji sam tramite. Preko radija Kopar i televizije Kopar, jer tamo sam to dobila. Bila sam sa Kazdej, nastupala sam na njegovom koncertu. Ma sam bila zadovoljna. A i Kazdej me tako lijepo primio i prihvatio, jer oni isto, recimo Bela Istrijana, oni isto to pjevaju. I tako da mi je bilo drago da sam bila u tom društvu. Dobro, možda bi danas kad tribalo ovoga, ti već čuda vrimena kantaš, puno tih pjesama imaš, niki su i napro stare, mekom pare, džakom meto. Ja sam neki dan naletila i je slušala preko kompjutera, ali bi tribalo forš malo tih spotova načiniti da se to vrti, da to dođe i mladima u uho, jer recimo kantaši baš bumbarske po njihovoj jezik. Triba i opet šoldi. I opet šoldi, ma ti pačala, pak. Mali, dones mi onu hartu od Lota. Ćemo Lidija i ja jedno loto zogati večeraska. Da, jedno loto treba dobiti, a treba bi jedan dobar loto, tako da to sve sredim. Da to sve pokrije. Ali dosta ima tih starih pjesama. Lidija, reći mi, koliko put si bila na Melodijan Istre i Kvarnera? To ti je nekako najdraži. 18 puta. 18 puti si bila? Da, da. Ali moglo je to biti jasno i više, ali bilo je dosta i... i bolesti i svega. Da, vajk se ništo, vajk se ništo dogodi. Ali nije važno koliko puta, važno da ostaviš bilo gdje što radiš, ostaviš jedan dobar trag. Ovo ti je sada posebno drago, ne zato jer ste dobili treću nagradu, nego za počas i Salenon. A znaš zašto? Ne znam, jer je lip i mlad. Ja najstariji pjevač Istre, a on je jedan od najmlađih. Pa ste se našli. Tako da je to... Mlado i zrilo. Ma, to je zgodno. Alen je jako dobro stvorenje. On je jedno, zaista, ne ja ga mogu nazvati dobrim djetetom. Jel' tako? Baš mi drago. On je dečko i on je tata i sve, ali za mene on dečko. Baš mi drago. Ali ti nisi samo s Alenom kantala. Ti si znala u duetu kroz ta svoja glazbena ljeta, bimo rekli, računajući ih, ajde rećemo od 15. 16. Nećemo od 7. 8. To nećemo računati. Ali od 15. 16. lita već si počela hoditi vanka i kantevat. Pa do sada dosta i u duetim kantala. Osim Alena Vitasovića, ja sam nigdje pročitala da si kantala i s Mladenom Grdovićem, da si kantala s Duškom Jeličićem, da si kantala... Duško je dragi. Vidiš. Duško je jako dragi. On ima tako jedan poseban glas. Ima nešto baš posebno u svom glasu. On im je jako drag i njegova supruga. To su jedan lijepi bračni par, dragi. I drago mi je da sam s njim, da sam pjevala s njim Suvenir. To je našega Milotija Suvenir. Lipi pozdrav! I još nešto, Lidija. Sjeti se pjesme koje si pjevala na prvom pljesku kada je bio gost Arsen Dedić. Da. I prvi orkestar Nela Milotija kojeg smo formirali, dakle, simfonijsko-revijskog orkestra. Ma, vi nju tote kad njoj naređivate, kako da ste njoj još šef? Domisli se. Neko bih volio da se i sjeti tih trenutaka, početka. Da, sjetim se, ja znam ja kak je bilo da sam na blagajni kazališta prodavala karte, a posle sam trčala na nastup. Znate, uz Arsena, s Arsenom. Toga se sjeća. A ovu subotu, Lidija, hvala tebi, ča si nam bila gošća.
A hvala svima vam u studiju, a pogotovo tebi, što si me pozvala. I vidimo se kako drugi put. Neće daleko poći. Imaće ja što god novoga, pa ću te... Signoru Olgu smo šenjali. Ona će je zvala dok je prilog hodija. A sada gremo mi pomalo čekati drugu subotu. Lipi pozdrav, laku noć. Bog.